Nela, ove koje neće. Dobro, a možemo da gledamo, može neka bude publika. A mogu da budemo od ženskog žirija? Ja isto bi više voljela, nešto mi... Može, to super mi je fora, mi ćemo vamo s druge strane da galamimo. Hoćeš da probaš? Ajde, misliš da će mi biti tamo? Pa ja i ti imamo slične grudi. Srce ne, nije ovo moj model. Ja, dobar. Plitko je nam. Plitko, vidiš, a ovdje mi je već ispala bradavica. Ne, 2 broja manje. pa neka nam biti broj. Nema veze. Ali gaćice mi trebaju jer ne mogu u mojim tangama, baš su, ja sve moje gaćice su tange. Kako ne Ja ove koje imam, ne, tebi neće odgovaraju. trebaju mi neke obične crne, da nisu tanga, ali samo da su malo. Ne, ja imam one pin-up, ti to Znaš ne koje voliš. su meni doneli? Medium, koje su mi velike Pa to. i debele, ovako idu, A ja te ovako imaš. do ovde. Ja imam te. Pa nema ti, to je odvratno, znaš, ono, kao celu guzu ti pakle kupaći, ide ovako. Ja više volim te pin-up. Pa ne, ja volim... Pa znam, pa sve je stvar ukusa, da. Nemam pojma, nemam više. Užasno. Ovo sam za inkubator. Pogledaj, sve nemam Napolju ili će izađi, sad napolju na 3